Danas se u okviru globalne kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama tradicionalno dodeljuje nagrada za žensku hrabrost. I naravno da će nam naša Maša svečano u Uranku predstaviti ovogodišnju dobitnicu. Maša, u čije ruke je otišla nagrada? Nastavljamo temu. Bojana, dobro jutro, još jednom želim tebi, dobro jutro svim našim gledocima. Prvo ću vam reći da se i ovog jutra nalazim kod prve skulpture koja je posvećena ženskoj hrabrosti, a povodom globalne kampanje 16 dana aktivizma, a u okviru akcije Reci ne ženskom nasilju, nagrada za žensku hrabrost pripala je Miji Bjelogrlić, koja je autorka serijala Ona se budi, i ona je kroz svoj serijal zapravo bavila se pitanjima unapređenjem položaja žena u našoj zemlji, ali naravno i pitanjima rodne neravnopravnosti. I ona je kroz svoj serijal uspela da stavi u javni diskurs teme koje su važne za sve žene, za njihov položaj, ali neke tabu teme je upravo stavila pred nas. I to je serijal kojem se svi vraćamo, a ja ovog jutra imam zadovoljstvo pa da ovu važnu nagradu, nagradu za hrabrost, uručimo našem Uranku, našoj Miji. Mija, pre svega sve čestitke. Hvala, Mašo, hvala puno. Hajde da na početku čujemo koliko je za tebe značajna ova nagrada i šta ova nagrada tebi predstavlja. Pa, naravno da je značajna svaka vrsta nagrade, zato što ona prosto predstavlja jedan signal da postoje ljudi koji su prepoznali nešto što ste radili, koji su prepoznali kvalitet, vrednost i značaj toga, doprinos temi kojim ste se bavili, ali društvu, generalno, javnom diskursu, i onda još osetili potrebu da vas za to nagrade i da vam nekako daju podstrek da nastavite dalje i prosto da vam daju neku vrstu potvrde da je to što ste radili zapravo imalo nekog smisla i da je doprlo do nekih ljudi, i naročito u oblasti prava žena i pitanja rodne ravnopravnosti je prosto čast dobiti nagradu koja se zove Ženska hrabrost, gde oko nas postoji toliko hrabrih žena koje su u poslednje vreme konačno dobile prostor da tu svoju hrabrost iskažu, što kroz dešavanje iz njihovog privatnog života, što kroz angažman u nekoj javnoj ili profesionalnoj sferi, i biti ja to odabran da među svim tim ženama moja serija i ja dobijemo ovu nagradu je stvarno lep osjećaj. A i ovdje imamo priliku da pročitamo: najbolja zaštita koju svaka žena može da ima je hrabrost, i upravo je i ovo potvrda tvog rada. Mija, kažete nam, da li se Srbija probudila nakon serijala Ona se budi? Pa, naravno da se nije probudila u tom smislu, niti je ideja bila da mi sa 5 epizoda probudimo nešto što je toliko dugo uspavano. Prosto više je nekako ideja bila da ukažemo da je to buđenje neophodno i da prosto nekako, da citiram Latinku Perović, koja je bila jedna od sagovornica u samom serijalu, da stepen rodne ravnopravnosti u jednom društvu zapravo govori o stepenu ukupnog razvoja čitavog društva, i to je ono na što smo mi želeli da ukažemo, da prosto brzinom kojim se društvo emancipuje u oblasti ženske slobode, uvažavanja žena, dakle, jednakih mogućnosti, jednakih prava, bez obzira na pol, da zapravo to svedoči o mnogim stupnjevima razvoja koje to društvo moralo da prođe da bi došlo dotle. Dakle, da je to društvo koje neguje i uvažava sve ljude, bez obzira na njihove različitosti. Dakle, da je to društvo koje je manje militantno, manje agresivno, manje sklono autoritarnim muškarcima, samim tim i liderima, onda više demokratiji naklonjeno, i tako dalje. Dakle, to su prosto društva koje neguju slobodu, jednakost i ljudska prava. Dakle, jesu društva, možemo to da vidimo i u praksi. Dakle, koja su to društva na svetu i u Evropi koji imaju najjači indeks rodne ravnopravnosti? Dakle, to jesu društva koji su u svim drugim poljima, i pravnim, i ekonomskim, i političkim, zemlje na koje se mi valjda ugledamo. Tako da bi trebalo da shvatimo da je i rodna ravnopravnost važan deo njihovog ukupnog razvoja i pozicije koju oni imaju. Ono što je pokazuje statistika jeste zapravo da svaka treća žena iznad 15 godina doživi neku vrstu, da li fizičkog ili seksualnog nasilja, i zbog toga je važno da se ova svest podigne, posebno da se iskoristi povod, a to je globalna kampanja 16 dana aktivizma posvećena upravo ovakvim temama. Da li ćete i dalje u vašem radu nastaviti da se bavite ovim temama?
i da li možda postoje neki odgovori koje niste dobili u trenutku kada ste podizali vaš projekat Ona se budi, nešto što je ostalo da se dodatno razradi? Pa naravno da je ostalo. Mi smo prosto zagrebali tu jednu veliku temu koja je globalna, a mi smo se trudili da je nekako lokalizujemo što više da bismo se na što efikasniji način približili gledaocima, referisanjem na nešto što je njima poznato i na nešto što oni svakodnevno žive ili su živeli ili im je poznato. Zato smo se i služili da kad tim nekim referencama na popularnu kulturu i birali sagovornice i arhivski materijal takav da jednostavno može da dopre do svakoga i da tu jednu temu koja je tako društveno angažovana, često mnogima zvuči kao dosadna i tako dalje, ubacimo tu neku mainstream arenu gde bi ona zapravo mogla da komunicira sa svima i da zainteresuje svakoga i da bude zanimljiva i mlađima i starijima i oni koji su za to zainteresovani i nisu, koji drugačije razmišljaju i tako dalje. Tako da ja sam veoma zadovoljna načinom koji smo mi to postigli i efektima koji smo postigli, a da li je tu ostalo još mnogo toga da se kaže, pita, da se otvore još raznorazni uglovi gledanja na tu temu, naravno da jeste. Da li ćemo to uraditi nekad u budućnosti, ja bih volela na ovaj ili na onaj način, ali bih volela isto tako i da drugi autori i autorke počnu da razmišljaju o što kreativnijim načinima da se ovom temom pozabave. Ono što je sigurno jeste da ste doprili zapravo do svih domova i da su sve generacije bile ispred ekrana kada se emitovao serijal Ona se budi i mi smo mnogo naučili. Šta ste vi naučili kroz ovaj proces rada? Pa, ja sam naučila mnogo, naravno, ovo je moj prvi autorski projekat, prvo nešto veliko što sam uradila i u tom procesu naravno da je bilo puno lekcija koje su naučene, puno divnih iskustava. Ono što je meni najjači utisak svega toga jeste da je vrlo moguće jednu ideju sprovesti u delo onda kada zapravo znate šta tačno želite i kada ste veoma strpljivi da prosto da vas ne mrzi da čekate da to zapravo se dogodi, da ugleda svetlost dana i da je moguće da teme koje negde spadaju u neki društveno-politički aspekt iskomunicirate na jedan potpuno drugačiji način, na onaj koji publika nije navikla i da to zapravo radi i da zapravo izaziva efekat koji želite da izazove, da je samo potrebno zapravo pozabaviti se ljudima kojima se obraćate i znati šta je ono, koji je put do njih i kad taj put nekako otkrijete moguće je mnogo toga da menjate. Mi ono što znamo jeste da je nekada sposobnost da se izrazi ideja važnija od same ideje, a vi ste u tome uspeli kroz vaš serijal. Mnogo vam hvala, još jednom sve čestitke za nagradu za žensku hrabrost, a nama ne preostaje ništa drugo nego da kažemo da nam je potrebno više Mija i verujemo da će i oni svojim profesionalnim radom nastojati da upravo teme koje u fokus stavljaju žene, rodnu ravnopravnost stave pod reflektor javnosti, pa makar da krenemo tim malim koracima. I još jednom ću reći da je nagrada za žensku hrabrost u okviru akcije Reci ne ženskom nasilju upravo pripala Miji Bjelogrlić. Još jednom sve čestitke. Bojana.